dobar dan, putujem ka Rudniku, idem da se nađem tamo sa dva drugara, to još sa komšijom i njegovim drugarom, da vidimo da li hoće neki smuđ, 3. decembar je danas, obukao sam se dobro, čekamo taj prvi sneg, počelo nešto kao da provejava se verac, ali nema veze, idemo na vodu, tako da ostanite uz mene i gledamo se odavde. Komšija, razbistrila se voda. Pa da, gledaj koliko je ušlo, vrat, ovo je otpalo kao šta? To je panče, malo cevi koje su oni zasturili, a puntori su ga pomerili. Misliš da jesu, a? Da, da. Od vetra? Ako imate ideju kako da vežemo ovo, sad je trenutak. Pa pazi, imaš spore jedno 2-3 minuta. Kako je vezano baš? Kako je vezano baš? Zapratite me za korisni savjet. To je što bih dao da mojim. Sreće, nisam iz treće smene, znaš. Pa da ne pogineš samo tu. Au. E, a gledajte sve dvije strane, ako je zaboravio neko nešto na obalu, ja, znači ništa. Si siguran da je baš tu? Da, da, baš ispod njega. S obzirom na izmenu... Na kontemplativnost. Dijapazon. Šta kažeš, Boki? Ništa umro, a? Ćeš, evo ti rukavice, ćeš rukavice. Boki, pristan. Evo ti ovo moja što? Imam ja... Desna. U gresem, ali... Imam ja jednu u auto, ali samo desnu i onu za moleraj, ne znam zašto. Sad ću to da... Tamo da... A sad ću ti utrnu ruke još malo, pa to je to. A da, da. Lepo ga je, mogu da primetim.
Boga mi, kada ovako dune, nešto sumnjam u onaj pajvančić. Nismo otišli preko, pa ima sajla. Pa ima, to kad bude cimnulo sve ove pontone i tu cepku i sve kukuje. Ako se skine pajvan, ja trčim odavde, pa... Če bude skači, ne razmišljim. Aha, komšija. Komšija. I ti govoriš, ja? Izvini, komšija. Samo ovaj bije kao običan, ej. E, moj je veći od ovih vaših. Evo ga, jedan lep kamenjarčić. Lepo, lepo udario za obesan. Kako je... plućno je pao. Kako je pao? Aj, jao, pazite samo da ne... E, komšija, ovo je običan. Koliko po jedan nosi? Jes malo. Malo duži, ja? O, što je lepo. Ekstra. A ovo je Anglija Šedić, radi posao. Ljubi mu dušu. Majka vide, puštam ribu pred Svetog Nikolu, bato. Majka. Hvala, Dragane. Ćao, čao. Dođem za jedno 10 minuta, ću siđem odavde pa dođem da se javim. Ajde, vidimo se. Evo pecaroši. Šta kaže riba? Ćao, čao. Čekaj da se javim prvo glavnom pecarošu. Da mi, kako ime? Vasilije. Vasilije? Da. Ja sam Božija, drago mi. Ti se dobro obuko? Dobro, dobro. Evo vam. Taj tornado, ti dedi. Ne sam. Staj neki tornado, ve, brate, 3.500 sam ga počinio. Nek dođe Aleksa da se slika s Borzo koji. Da, evo. Ben u Srbiji, ova voda ovde. Trči, Aleksa. Da, za pecnik. Ja, ne mora da trči, nemoj da se... da se oznajiš, posle će da budeš bolestan. Ćao, Aleksa. Ja, Aleksa? Da. Koliko imaš godin? 9. 9, svaka čast. Koliko imaš ti godin? 8. 8? Stvarno? Još niče, imaš više čovječa. Ti stari od njega? No idemo, ajde ćemo da napravimo jedan klip, ponajmo na pecanje, a? Ajde, ajde, ajde. Šta pogleda to? Ja ću da kažem ljudi, a sad vi kažete? Ajde da pecanje. Ajde. E, tako. Ljudi? Ajde da pecanje. Ajde. A, čekaj još jednu, ajde. Ajde.
Jel, tamo kad sam bio, a? Da, ja kažem tad, mislim da je ovo bar za fišik. Da stanem iza vas. Gde je mali? Kući bolest, asmatičar je naš. Imamo problem kad krene ladno. Brzo porovak. I kad brzo porovak. Reći ću, hvala. Kad smo krenuli ovde, da gledali smo jedan tvoj klip. Kad si bačio tu slobika s drugara. A, to je tamo bilo. Da, sad ću da izbacim jedan, dva, tri klipa, bio sam ovih dana. Pecao, javljao se po neki lep, odavde imam baš jedan lep snimak. I sad ću da vam pokažem, gledao, ovo je video koji još nije izašao. Gledate nešto što još niko nije video, nigde nije izašao. Gledajte. Osim tebi. I vi ste jedini koji ste vidjeli, očekaj da vam pokažem. Naš kakav udarac. Lepo si mi. Ovo je Angler Nuts, jel da? Gde ste ima u plovak, a? Si bila riba u plićaku i sad bacam na 4 grama glavu da bacila se riba u plićaku i tamo gdje izvira voda iz onog. Aha. I pošto je to plićak, uzao sam grama 4 glavu, 4 grama glavu da... Da, zato što kad bi bila teška, onda bi odmah potonula. Brzo je. Ovako duže tone, znaš, to je poenta lakše glave, da duže tone. A smuđu glavno uzimo. Nema veze kad je pričak i kad je dublja, ako nije ovako, sad ti malo smeta vetar, recimo, za ultralight. Ali je bolja varijanta kad duže tone, pa da. Ti bi ga upaciš, ti u svakom vidu upaciš. To, samo se dobro oblačite uvek i to je to. Dve trenerke, tri dukse. Kako i treba. Pozdravljam vas, budite dobri. Tako. Budite dobri, slušajte tate i oblačite se dobro. Dragane, pozdravljam. Danas mi je lepo dan, čao. Drago mi je, čao. Ajde, bistro vam bilo. Ovde je bonata, brate, ovde je lepota. Ovde, gleo, ja stao na pišove pontone. Ambis. Ambis, ambis. Bravo, majstere. Bravo. Bandar. Ne znam šta je, ali ima tu onaj prelaz, to mora da ga iz... Ovaka mi treba. Teglim. Naravno, paljte, paljte. Bandar, pa mislim, možda i kamenjar. Kamenjar, kamenjar. Evo ga, udario sam u ovo. Haha, običan. Idemo, niko nije pogodio. Bravo, majstere. Kako umem da pet. Sebe. Ako komšija. Taj GPO ti... Aaaa, vidi ga šta je lepo. Amo. Svaka mi čast. Kako ne, on je Angli rekao da će promeni ime. Pa da. Ajde, dečko. O, ima lepo je dekore sad. Jest, lepo, lepo napravi, sad i on je plastična glavinja. I onda će nam gledati. Ne zezaju. Pa što nam ne kažeš, bre? Obesilo se. Obesilo se? Sasvim slučajno. E, sad prelaz. Znači, ti je li tu riba? Da, ne. Ima ga stav malo jače pa se ne vidi. Eee, tako bre, vrat. O, mi kak. O, i ovo, pa ovo isti onaj. Ovo je tvoj. On došao da vidi šta ima se kako se kakvi. Toho boki. A. E, ove orkice su lepe, sve kao hoću nekad da... Gledaj, ovo još tone. A ne, tone više. Propala skroz. Pazi, napokon sam našao primjenu ove mašine. Sad se te skine, ali sa tim... Ovako ću. Jop, ovdje jedan sredić. Ja kad god otkinem, odbacim tako jedno parče strune, to ćemo posle ovako, da ne bacamo dole. Uuu, prste nemam. Provučemo strunu kroz vrzu kopču, to svi znaju. E sad, kad je tanka ovako struna. Provlačim
dva puta. Nego to, na ovo hladno je malo problem. I motam. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iznem kraj i sad ovdje kroz prvu ovu rupicu provučem, ja je malo izvadim. Malo duva vetar, malo prste ne osjećam, evo ga. Stegnuto. Vučemo kroz nju i vučemo onaj. I vučemo ovaj glavni. I to je to. Ne možemo sad ovdje zapinjiti mnogo, jer ovo je strunica. Zašto je japanska trska, kako to je najkvalitetnija trska, i sad ovo, sve mi treba ona muzika. Tako, nisi imao da sušija, a ceo život puni tamo. Meni. Tako? Valje mi. Aaaa, godine iskustva, pedagogija. Saduvaj vetre, saduvaj. Pa, je to ciljo... Vreme za kafu. Ovo je najbolji deo dana. Obavezan pribor. Boc. Znači, nemam kašičicu, ej. Kako sam zavrao kašičicu, to nije jasno. Jasno. Imam ovo 2-1. A imam ono za bika, onaj sistem. To je, ja mislim, 3 kafe. Pa u panklavi je na pipa, gledaj, ima dve strane. Imaš ovu drugu stranu. Pa ovako. Posoliš. Ma ovo radi, opa, gle ovo. Super je. I tebi jednu i njemu jednu, a? Jedna. To je isto jedna. Ovako, to je jedna. Kaže komšija, kaže ku. Znači panko. To je to. Ništa.
Запани сам се. То е то, то че буде риба. А, че е? Покушава на документ. Ето, сега си реко банда. Еднако банда? Так, так, ти че. О, не! Поки! Риба година. Jel vidiš? A mislim koliko je krupan? Uzvod, da godinu. Dobri. Sad pilo se čeka, viš? Vi kokaju. Čak sam im palac i zaklonio celu. Eto, šije ima ribu. Wow, malje, mej. Silovit. Otiš. Ne, pa palim jedan duzan kanapa, vrate, i palim kući pa idem malo da odspavam i sutra ponovno. Šalje neki klik, gledaj, upadne se uvijek. Ajde. Ajde, zdravo, komšija. Ajde, ćemo. Ajde, ovo da je ti lepo, ne?